Veruj svojim prijateljima. Abrakadabra, prilepite se. Tada! Čudesno, zar ne? Bio je na stanici kada ga je pogodio grom i sada je namagnetisan. To je zaista čudesno. Probudila si nas samo da bi nam pokazala magični trik? Nije magija. Pretvorilo se u magnet. U redu. Ali kako? To je komplikovano objasniti. A sigurna si da znaš? Naravno da znam. Samo ne mogu odmah da objasnim. Spasilački tim, Gina ovde. Gina, neko mi je pokrao prodavnicu. Pokrao prodavnicu? Šta? Krađa! Neko je došao i ukrao mi gume. Šta? Pogledajte samo nered koji je ostavio za sobom. Ovo je zaista nečuveno. Smirite se, gospodine Točkiću. Možete li mi detaljno prepričati šta se dogodilo kad ste jutro stigli? Pa da vidimo. Stigao sam u prodavnicu pre svitanja. Primetio sam kako se neko kreće u mraku. Bio sam jako uplašen, ali svejedno sam mu se približio. A onda je nitko pobegao. Jeste li uspeli da vidite lice osumnjičenog? Nisam sasvim siguran. A da li ste primetili nekoga ili nešto neobično u proteklih par dana? Pa samo malo. Čistić! Čistić? Radio sam dnevni popis kao i obično. 19, 20, 21, 22. Kad odjednom stekao sam utisak da me neko posmatra. Okrenuo sam se i tamo je bio Čistić. Šta li on tamo radi? Bolje da se vratim kasnije. To je sve? Kako to misliš? Zar tebi to nije neobično? Ni najmanje. Možda je hteo da kupi gumu. Da je hteo da kupi gumu, mogao je jednostavno da mi se obrati, a ne tako da zuri u mene. Kažem vam, to je vrlo neobično. Čistiću je ponekad veoma teško da priča sa drugima jer je stidljiv. Možda je to taktika. Možda se pretvara da je stidljiv, a zapravo je vrhunski kriminalac. Ne bih rekao, ali svejedno ću popričati sa Čistićem. Gospodin Točkić kaže da sam osumnjičen. Ja sam nevin. Samo sam mislio da mu je prodavnica prljava i hteo sam da je očistim, ali suviše sam se stideo da mu to kažem. Pa sam samo produžio kada me je ugledao. Da li misliš da sam zaista nešto ukrao? Da li? Ne mislim, Čistiću. Samo sam hteo da mi ispričaš šta se juče dogodilo. Dobro. Čistiću? Da! Setio sam se nečega. Juče, kada sam odlazio iz prodavnice gospodina Točkića, još neko je bio tamo. Ko to? To je bio Poštić. Poštiću, zašto si tako iznenađen? Nije to ništa, nema veze. I onda je jednostavno otišao. Pa, zar ne mislite da je to čudno? Zanimljivo. Biće najbolje da Poštiću postavim neka pitanja. Molim? Mislite da sam ukrao gumu? Samo se smiri. Pa, ako moraš da znaš, dostavljao sam poklon iznenađenja gospođi Zelenović. Kažeš poklon iznenađenja? Poštiću! Izvini, da, poklon iznenađenja. Ali nemoj to nikome da pominješ zato što je to iznenađenje. Vidiš, samo sam radio svoj posao. Razumem. Znaš šta? Uopšte ne mogu da verujem da je Čistić pomislio da sam ja ukrao gumu. Vidite li, ja nisam kradljivac. Ali ipak, zar nije mogao da ukrade gume nakon što je dostavio iznenađenje? Nema šanse, Čistiću. Zašto pokušavaš da me okriviš? Zato što si ti ukrao gumu? Ne, nisam ja. Ja sam nevin. Pa meni se čini da je Čistić kriminalac. Ne, nisam. Kunem se. Svi prestanite. Meni se čini da ni Čistić ni Poštić nisu kriminalci. Šta? Pogledajte ovo. Vidite li kako su tragovi guma prekriveni naftom? Kogod da je krivac sigurno vozi na naftu. Vozi na naftu? Pa onda? Da! Mora da je krivac Brka.
Odakle vam ta ideja? Pre par dana gospodin Brka je u mojoj prodavnici kupovao mini gumu. Takođe, on je stari automobil koji vozi na naftu. Ali ove tragove nisu ostavile gume kakve ima gospodin Brka. Kriv je Žuća. Žuća? Čula sam da je Žuća pre par dana promenio gume. Poštiću, Žuća ne vozi na naftu. A šta je sa Jezom? O, svašta. Svi optužujete svoje prijatelje bez ikakvih dokaza. Ali zapravo kad malo razmisliš, Svi su sumnjivi. Dopustite mi da ovo istražim. Pa šta piše, Đina? Ovi tragovi guma nisu dovoljni za nastavak potrage. U Brum gradu je više od 100 automobila koji imaju takve gume, znaš? Ovo postaje komplikovano. Ne mogu da verujem. Kradljivac u Brum gradu? Slušajte, događa se nešto još gore od same pljačke. Šta to? Svi su postali sumnjičavi jedni prema drugima. Gospodin Točkić sumnja u sve koji su bili u njegovoj prodavnici. Poštić i Čistić sumnjaju jedan u drugoga. A ostali počinju da pričaju da je gospodin Točkić sumnjiv. Taj starac tvrdi da sam mu ja ukrao gume, kladim se da je sve izmislio kako bi prevario osiguranje. Nema šanse! Čini se da ljudi Brum grada više ne veruju jedni drugima. Pa možda je gospodin Točkić jednostavno pogrešno prebrojao gume. Ili ih je prodao i onda zaboravio na njih? Ne, Rale. 2 puta sam lično proverio popis. Pa šta sada? Ko bi mogao da bude lopov? Pa, možda se rešenje nalazi na fotografijama. Mnogo sam fotografisao. Stvarno jesi? Heli, zar si ti samo fotografisao, a ne istraživao? Pa šta? Prikupljao sam sve važne dokaze. Zar ne, Poli? Da, recimo. A? Šta je to? Hvala, Heli. Šta? Nemam pojma. To znači da je krivac Jeza. Čarobni štapiću, gde si? Čarobni štapiću? Gde je moj čarobni štapić? uhvatite kradljivca! Uhvatite kradljivca! Jezo? Teško meni. Jezo, zar ti kradeš moje gume? Čekajmo ga! Ne, ništa nisam učinio, zaista, ja nisam lopov. Svi se smirite. Ispričajte mi šta se ovde događa. Ja ću da ti kažem. Hvatamo lopova. Dosadilo mi je da me nazivaju lopovom. I meni. Žao mi je. Trebalo je ranije da otkrijem ovaj trag. Moj čarobni štapić. Jezo, molim te objasni mi šta se događa. Ne prilazi, Poli. Pre nego što si ti zalepiš za mene. Šta? O čemu ti to govoriš? Ja ne razumem. Samo me je udario grom, a onda se odjednom ovo dogodilo. Grom? Kada ga je pogodio grom i sad je namagnetisan. Sad mi je jasno šta se događa. Gospodine Točkiću, kradljivac nije Jeza, nego grom. Šta? Da li se možda sećate jučerašnje oluje? Jezu je juče udario grom i postao je magnet. Gume su se zalepile za njega dok je prolazio pored prodavnice. On nije znao da je namagnetisan. Jeza je pokušao da skine gume sa sebe kad je naišao gospodin Točkić i ugledao ga. Stani, lopov! Vika gospodina Točkića je uplašila sirotog zbunjenog Jezu i on je pobegao. I to je rešenje misterije. Zar ne, Jezo? Je li to istina? Da, teo sam da vratim gume, ali ceo grad je bio u ludom lovu na kradljivca. Siroti Jeza! Time što sam bio sumnjičav prema svima, povredio sam mnogo dragih prijatelja. I ja! Izvini!
Naučili smo da optuživati prijatelje bez dokaza nije ispravno. Pa sad, kada smo razrešili nesporazum, vrati mi moje gume. Vrlo rado, ali zalepljene su za mene i ne mogu da ih skinem. Pa upravu je. Šta da uradimo, Poli? Nemojte da brinete. Rešit ćemo taj problem u našoj stanici. Hoće li ovo stvarno da deluje, Đina? Naravno! Kad ova sprava apsorbuje elektricitet groma, tvoj problem će biti rešen. Ne brini, Jezo. Veruj mi. Krećemo! Ostale su mi baš teške. Wow, Đina, baš je kao što si rekla. Rekoh ti. Drago mi je zbog tebe, Jezo. Dobrodošao nazad iz sveta magneta. Dobrodošao nazad. Hvala mnogo. Kad sledeći put počne oluja, ovaj automobil ne izlazi napolje. Vidite, u Brum gradu nema lopova. Znao sam to sve vreme.